Zdravo svima, ovo su Fresh Makers i ja sam Aca, a mi sad idemo kod Stefana. Zdravo! Zdravo. Mi smo Fresh Makers, ja sam Stefan, Spark, ovo... Aca. Aca! Andro. Dobro, Andro. Spark. Da, jeste, baš to. Počinjemo... Počinjemo, jedi govne. Počinjemo, sad, bit će malo vlog, bit će malo... Sve i svašta. Sve i svašta, pravo reč, bravo, 5 za tebe. To je to, mislim, šta imamo da kažemo, čisto da se najavimo, da se predstavimo. Sad idemo jedan quest da uradimo, jedan zajebani, odmah... Idemo na buvlju pijacu, da zezamo... Rome. Zezam se cigane, brate, ko će da zezamo na buvljaku. Zezam se, idemo da kupimo nešto, treba nam, nije ni bitno, a će da najviše da zezamo cigane. Da, digatamo. Digatamo i da ih zajebamo, mora da ih pitam neku ciganu kako se zove da zapamtim. Imamo jednog sultana i to je dobro. Imamo i dolara. Dolara. To je to, idemo na buvljak, pa možda posle snimim još nešto. Gazi! Gazi! Radi, X-Č. X-Č. Evo jedna već, jedna šupa. Counter teroristujem. Evo je. Ano ide da udari voz! Ide da udari voz! Znači sam ubistvo mama. Prve najezde su krenule. Smo smrze cigane mama. Mislim ja ne vidim. Evo je, Derović. I evo ga, tu mesto, welcome to the world of Warcraft! Još nije fulj, brate. Lepše mi, brate. Ko Mongoli, brate. Ko Grev Drakula, leti kad će vidi pičku među pogijeva. Malo se zapucamo 10x. I evo su i Magic Mushrooms, da je Mario ovdje već bi počeo da krene da krizi, brate. Da je Bane ovdje. I da je Bane tu! Bane gledaj Magic Mushrooms prodaju na buvljak, a ti se tiču u Holandiju. Evo ti trava neka, ne može se puši ili ne veze. Evo stigli smo, Hell Gates. Je, nabavio sam torbu. Kupili smo vojne torbe, jasno. Ej, zajebane su brale. Možda sam tu da hoćemo. Da, sjebali smo čukom. Koliko su bili? 1200? A nismo mogli smo spustiti za 500 dinara da smo spustili, tad bi bio srećan. Evi. Ovako spustili smo za 300 dinara. 300 dinara. Evo ćemo kući, evo mi auto. Stigli smo sa buvljaka. Bilo je zanimljivo, nije toliko koliko smo i očekivali. Našli smo šta nam je trebalo. Torbe, to smo našli. To smo našli, tražili smo i kameru, ali nismo uspjeli, zato snimak je mnogo loš, telefonom je snimano. Pokušat ćemo da nabavimo kameru, pa će da bude mnogo zanimljivije i ovi road trip klipovi. Pratili nas kroz ceo buvljak male prgave babe.
Mislim, nisu nas pratile sad da su nas uhodile babe, da smo mi poznati pa nas volu babe. Ne. Mi smo debili najveći. Da, jesmo, mi smo debili, mi volimo ljude, kad vidimo da je neko malo smešan, mi odmah mislimo neku priču za njega. A ta priča da umreš. Ali, brate, vidjet ćete naše animacije, bit ćete male prgave babe. U svakoj epizodi. U svakoj epizodi, sad su bile, morali smo da snimamo neke babe, ovamo, brale, babe su mnogo zajebana stvar. Ali isto što smo primetili, mnogo ima više baba, zato su nam babi zanimljive. Deda nema toliko. Ima, ali nije deda toliko zanimljiv. Babe, ne znam, opasnije su nekako. Reže. Mnogo. Ne, to je pravi. Ujedaju za podlaktice. Ujedali bi one za vrat, ali ne mogu da nas dohvate. Tako smo ih sjebali. Bili smo poslije kod Kineza i to je bilo isto toliko zanimljivo. Ali dalje jebe nas kamera, telefon, nismo mogli da snimimo najzanimljivije stvari. Evo najzanimljivije stvari upravo sada gledam. Fuck yeah! Znači, vraća se spavanje. Otvori da probam. Otvori. Šta mene zanima? Je to pravljeno za Kineza ili za nas? Ako je za Kineza, ja ne mogu stanem unutra. Mama kupi mi ovo. Evo snima ovdje. Mama kupi mi to. Ako hoćete da budete mehaničar, kupi to. Gdje je mehaničar? Gdje je mehaničar? Mehaničar za kineski televizor. Sad nema veze s vezom. Kad bi Spider-Man imao autobus, tako bi izgledalo. Batman koji radi kao Schneider, ima grtač od zavese. Ovo bi volao da ima majke mi to. To je mašina, bro. To je mašina ili ovo. Eto, pištolj koji ispaljuje tampon. Sad znate, sad vidite, sad će da... Stavlja tampon. Da. Ako nekad uvijek ima neki problem. Koji pištolj, se mogu spaviti. Što se tiče vloga... Što se tiče kanala uopšte, kanal bit će zanimljiv. Biće sve, ali bukvalno sve. Biće stvarno sve i svašta. Znači, nemojte da vas razočara ova prva epizoda, ovo stvarno... Da, ovo je početak, čisto neka uvodna špica. Nije, brate, nije špica, bre, ovo je test. Čisto probali smo da imamo kako će da izgleda, kako se snima s kamerom, snimak je ekstra, ali ne ide s telefonom da se snima, nije to što bi mi htjeli da pravimo takve gluposti. Da. E sad šta će da bude? Pravit ćemo animacije. Pravit ćemo intervjue sa likovima i s likovima, ribama, likušama, ribušama, kako god. Što je ribuše, saznaćete, ako subscribe-ujete. Da. Ako nećete. Pravit ćemo intervjue, bit će ljudi, DJ-evi, reperi, MC, skejtere, znači pravit ćemo intervjue sa ljudima koji su pičeni 200 gradi, furaju mozak na 300, brale, bije sve u crveno, na drugu stranu. Koji su teški pajdomani, mada ako gledaš. Biće pun kurec gluposti, biće grafiti, naravno, svako crtanje koje bude mi će da snimamo, se disečemo kao klip prethodni, sad video za humanitarnu organizaciju Šansa što smo crtali. Pa ako vama treba što crtamo, flyer ima na fejsu, stavit ćemo i naše fejsove, pa možda klikćate na fejsove i... Tamo dole na show more. Na kako se zovem, ovaj dole, onaj sidebar, ono dole, tu dole što je, ispod nas. Tu. To je to, subscribe-ujte se stvarno, stavite komentar neki, ako imate... Makar on bio negativan. Da. Jebeš kroz. Normalno će da bude hejter uvek. Volimo hejtere. Da, volimo vas. Stavite šta bi vi htjeli da možda, ako imate neku ideju da hoćete da vidite nas kako radimo, ne znam, ajde da vidimo kako vi menjate gumu na kolima i sad da stavljate od bicikle, od kamiona ili tako nešto, šta god vam padne na pamet, kako bi izgledala vaša reklama za onaj Loctite, da će da lepimo nekog za plafon. Da, verujte. Bez lepka će ga bacimo, nakon ga lepimo za plafon. Imamo zamorčiće. Imamo zamorčiće. Uvek. Brainiacs. Uvijek ih imamo. To je to. Subscribe-ujte se, lajkujte. Hoćemo da budemo, mislim, zašto radimo ovo? Amerikanci rade, što ne bi radili mi Srbi? Šta nas boli kurac, brate? Što su oni bolji od nas? Da. Čak smo mi mnogo luđi od njih, samo što oni imaju malo više para od nas. I bolju tehnologiju. Pa... I mnogo jeftinije kod njih. Samo to, brate. Inače ovako, da pravimo, da se zezamo
kako se zove, kod nas jedini vloger koji je aktualan, poznat, Ja dobar. jedino, ne znam lično, ali znam da to radi je... Gastus, za Gastus, za pozdrav za Gastus, za Gastus. Ako gledaš... Gastus, pa kad on može, kad on to radi, brate, kad se on zajebava, što se ne bi zajebavali mi, zajebavajte si vi, brate, i da pravimo, brate, malo show, bre, jebote, šta radim si, visimo na fejsu po ceo dan, brate. Jebo vas face. Jebu nas fejs, i mi si visimo Dobro, na mi fejsu, smo- brate, mi smo na fejsu. mi smo gori nego vi, verovatno, A mrzimo face. a mrzimo fejs. To je droga, ne znam, to je droga 21. veka. Da. To je to, šta imamo da kažemo za kraj odjevna špica.